Kako se zoveš? Darko Ilić. Kako je ovde na časovima sa Radio klubom? Pa super, učimo telegrafiju trenutno. Skidamo ovde komponente sa ove ploče. Učili smo i vezu sa preko interneta. Je li teško? Pa nije teško. Je li te baš interesuje to? Pa da, interesuje mi elektronika. Ti si najstariji ovde, da kažem, u ovoj grupi. Šta trenutno radiš, jel možeš da nam kažeš? Pa trenutno skidam komponente s ove ploče. Kako se ti zoveš? Nikola. Nikola, koji si razred? Četvrti. Četvrti razred. I šta sad, je li ovde zanimljivo, je teško ovo što si naučio i šta si do sada naučio? Zanimljivo je, nije teško. Šta ste do sada naučili? Sada učimo telegrafiju i... Jel bi voleo da se baviš ovim poslom kada odrasteš? Da. Stvarno? Samo napred. Kako se ti zoveš? Milica. Milica, jesi prvi put sada na časovima sa radio klubom? Da. I kako ti se čini, jel teško? Ne. Nije, jel ti se sviđa? Da. Jel bi htjela i u buduće da nastaviš ovde? Da. Dobro, šta ti se najviše sviđa? Ništa. Ništa posebno. Važno ti se sviđa. Važno ti se sviđa i to je najbolje. Hvala.